Najviše u životu što mrzi to su foliranti. Znači jednostavno laž i foliranje, to ne može kod čoveka, i da danas se isfolirate, a sutra da pređe preko toga, znači jednostavno ona to ne može i takva je. I ja sam 100 puta rekla, neka ti prećuti neke stvari u životu, jednostavno ne može da prećuti, juče je valjda došlo to. Kad je ušla ovde, ona je došla sa tom idejom da je on prevario kao što je prevario, i da ima ljubavnicu, i da je ona tamo jadna bila, i da je bila ostavljena, i da je ponižena, i ja to razumem i podržavam je. Međutim, kad ulazi ovde, ona je sada, na momente kad njoj odgovaraju novinari, kad postavljaju, ona njega napada kakav je brat. On se celo vreme, brat, da u tom braku bio upredavan, to nije bio srećan. Sem toga, da smo došli ovde za novu godinu, šta mi je rekao njen svekar za nju? Drugo, da ga je ona uništila, da ga ugnjetavala, da za svadbu, kad je bila svadba, da uopšte nije tela njih da konstatuje, da se na svadbi posvađali, da neće da čuje za nju, da hvala Bogu da je otvorio oči, da je ostavio. Svašta čovek rekao, dok smo sedeli tu. I onda ja, kako sad uđete unutra, ja nju razumem da je ostavljena ili ponižena zato što je to do neke uradila Teodora moja. Ja to ne podržavam, ali ne mogu da shvatim da posle jedan dan govorite protiv njega svašta, on dobije histeriju, on dobije napad, Luna plače, onda za 3 dana sve super, vesimo hleb, kuvamo ručak, pravimo zajedno.